Dobro večer, vi ste i dalje u petoj noći, dobro večer još jednom. Ja se osjećam kao, možda i mnogi od vas, kao u nekoj naučnoj, ali izuzetno kvalitetnoj emisiji, jer ja moram da priznam, mislim, sve ovo o čemu gospodin Novaković govori, a to mu je ostalo mi struka, politika je politika, ali struka je struka, je nešto što me... Zamutili ste me. Da. Ima još nešto ili... Kako da nema? Dobro, ali ima izlaza, će da bude neko zaposlen kroz 20 godina. Ali nema.